Poslušaj me, veliki gospodine Bože. Ako me još nekada ponovo budeš pravio, molim ti se udesi da ne budem ni žandar, ni car, ni ciganin. Pretvori me u jedno veliko drvo, 100 godina tako da rastem i onda da me poseku. Načve od mene da naprave, 100 godina u meni testo da mese, od hleba sav da se raspadnem. Kako možeš da lažeš, da najviše voliš da jedeš na svetu, kad najviše volim ja? Ja bre kad jedem, brate, zvezde padaju na krovove kao bele dudinje i plivaju mnoge lađe po Tisi. Ja bre, brate, kad jedem, konji rastu lepi kao violina i vozovi u Peštu putuju i čak u Rumu, majke mi. I kad nemam hleba žvaćem, ništa onako za moju dušu. Zato nemoj da lažeš, da najviše voliš da jedeš na svetu, kad najviše volim ja. Ej, da mi je da imam 2 lepa crna konja, kao 2 moja brata. I da mi je da imam 2 bela kera kao 2 moja brata. I da mi je da imam 2 lepa parčeta hleba kao 2 moja brata. Pa da se konji zovu Nikolić, pa da se kerovi zovu Nikolić, pa da se lebac zove Nikolić, pa da mi Nikolići kažemo milicajcu, i ti, druže naš, ima da budeš Nikolić, ili za nas od danas nisi ni general, ni ništa. Kad gledam u nebo i zvezde su cigani, i ptice su cigani, i crni oblaci što se navlače od čota, i oni su cigani. Kad gledam u Dunav, i čamci su cigani, i žabe su cigani, i crni talasi što se valjaju od suseka, i oni su cigani. Kad zažmurim, to je tako strašan mrak, pa vidim da sam ja ciganin. Kroz čarape ispale mi noge, kroz kapu mi viri moja crna kosa. Najlepše sam cigansko dete odavde do neba i čak do Dunava, majke mi. A jesi li čuo da će sutra padati dinari s neba? Nisam. A jel veruješ da ima ptica što donosi kolače? Ne verujem. Jesi li čuo da ima negde gde je stalno leto? Nisam. A jel veruješ da u radiju žive mali ljudi? Ne verujem. More marš odavde iz našeg sokaka, kad ne umeš da sanjaš, nemoj da te pokrkljam na pola kolebac. Eto, zašto kod krojača u izlogu vise odela? Kad je, braćo, reklama, treba da je reklama.
Zašto kod vulkanizera pred kućom vise gume? Kad je, braćo, reklama, neka bude reklama. E pa kad je reklama, zašto da onda pred školom ne vise učitelji?